se upoznamo. To je moja mama. Nemo se da izgubili smo sve. Ne znam zašto, ali smo izgubili. Sad ću uzemo koš. Koliko mi uzmemo kostu? Stani. Može, 100. Čekaj. Koliko moram pobedim, stani? 100. 100.000. Ne 100.000. Mislim da je 250. Ali idemo s njega da rešimo. Nije bitno koliko je to, nego idemo da rešimo. Hop. Ljudi, evo uzeli smo prvi. Ja ću im malo da pomognem na svog. I sada imamo 3. Nemoj da pucaš tamo ko analitik. I tužan je. Pa ko si tužan kad imaš vakena? Biga. Dobre nam. Sad. Ruka. Kako sam ga rešio. I ljudi, ja ću uzmem ovaj vakena. Sad ću uzmem ovaj. Ne gađi tamo. Čujem da ubijem. Hop, ubijen. Idem da ovo je zadnji, čujem da ubijem Bula. Ubijen. Sad će on tamo otigne, ja ću iskoristiti multu i lagana pobjeda. Ljudi, spao mi telefon, ali nema veze. Spao mi telefon. Nije se pomio. I konci su dobri. Dobri su. Ajmo još dan da odigramo i ću završiti epizod. Što mi traje 50 epizoda. 5 epizoda mi traje. Još jedno da odigramo i to je to. Ubijem Sandy i onda ćemo prezirati. Ratujemo, ide gas. Hop, ubio sam je tu, lagano. Ljudi, ona ima skin, a ja imam za Daryl, ide gas.
Nemoj da igraš tamo, je stavio bombe. Znaš, stavio, viš, stavio bombe. Dajmo neki 10. Ajmo da ćemo sad ću da ga ja utekam. No neće moći kod mene tako da. Samo da ga zeznam. Da se healujem. Ne, moj umrao, sad kako hoćemo. Spasi se. Op. Malo tamo. Dođi, bote. Op. Ne. Bote se. Da vidimo da će ovaj pobedi. Mislim da neće. Ajde, ali dobro. Ljudi, ovdje ću završiti klip. Nadam se da vam sam svidao klip. Obavezno stavite like, share i subscribe. I čao!